najbolji sportista automoto sporta Srbije ikada, Dušan Borković, koji će nam reći na samom početku kako su izgledali prvi koraci šampiona. Da se ga meni čast da sam sa vama. Mislim da s obzirom smo bili to neko vreme i komšija čak, neko se sećamo tako. Da. Tad sam negde kretao, to je bilo 93. godine. I moj sada pokojni otac vozio preko kamiona na Sučinskom aerodromu. I ja sam kao klinac, 8 godina, posle te trke su nas odveli na trku kartinga, to je njih su odveli, a oni su vozili decu, odrasli. I ja sam se ljubio, to je bilo ljubav na prvi pogled, apsolutno, i počeo sam da budem dosadan ocu, da dobijem karting, da želim da se time bavim, da želim da budem tome uspešan. Naravno, tada je bio aktualan Sena, pa Schumacher i tako dalje, pa sam počeo da gledam i relije i ove touring trke koje sada vozim. Tada je vozio, ne znam, Joakim Winkelhock, Jelo i tako dalje, neka ozbiljna trkačka imena, i onda sam na to, jednostavno sam se zaljubio i svaki dan kad sam se vraćao iz škole, moj otac, ja sam u stvari gledao da vidim, pošto imali tada ono pizzeriju Kulu u Pančevu, ja kad god je bio parkiran tamo njegov auto, ja sam stvarno gledao da slučajno u autu nema karte. Da nije negde kupio mi kartu. I sad u jednom trenutku stvarno se to, a to je valjda ta neka pretrenu želju za tim, i upravo od kako sam ja maštao kao fenac, niko nikada meni nije rekao da će ja dobijem auto karting, da će to bude u GP-ku džipu. Ali bukvalno sam se jednom predikom kako se sveći u škole, kako sam svaki dan virio, tako sam ugledao karting i opet sam se, to je bila ljubav na drugi pogled, i kad sam seo da vozim, to se završilo, to smo se venčali sa autotrkama. Tako da počeo sam da vozim 94. godine karting, i jako mi je dobro išlo od samog početka. Bio sam dosta brže od svih koji su krenuli u to vreme, dosta baš poprilično. Onda sam imao tu jednu malo veću povredu te prve godine, sam polomio dve ruke, imao sam još neke povrede na telu, tako da sam se sav uništio, ali nisam želao da odustanem, nego što je čudno za dete od 9 godina, obično kad se povredi tako želi da, naravno više želi time da se bavi, jer ga naravno to bolje, sam mislio sam umra, sam joj polomio, bukvalno mi je, sam bio u polu nesvesti, gde sam želao opet da sednem. Seo sam i od 95. godine sam bio šampion 6 godina za redom, uspravio sam zlatne kacige, gde posle 26. godina koje što vozim auto trke i tako dalje, sad da ne držim priču, to su bili neki početci, da kažem. Divno, ali zaista se i naš najtrofejniji, ali i najmlađi ste bili uvek u svojim kategorijama kada ste osvajali prvo mesto. Pa da, to je sad bilo u to vreme, 93. 94. godine, što recimo je tada, jeste to bilo jako popularno, i autotrke sad se vozimo baš na Ušću, gde ti godine bilo po 100.000 gledalaca, i te trke su bile jako, jako poznate, gde se sećam ja još kao dete da je u istom danu jednostavno održavala trka na Ušću auto i derbi, gde je normalno više ljudi bilo ovde, zašto ovde nema nigde mesta za sedenje, pa možda se ljudi budu gde hoće. Imao je koliko 50.000 ljudi staje na Marakanu, a ovde je bilo 100.000 ljudi, tako da ove trke su bile jako popularne, karting je bio popularan, i nekako, koliko god da su bile ratne stanje, bilo je novca i entuzijazma, i jesi bio u tom trenutku najmlađi, bilo je preko 35 takmičara u mojoj kategoriji te prve godine, i kako se prešao u kartingu, pričam, kad se prešao u trke, imao se 16 godina, ovde se baš lupao bio ovaj krivini kod naučio iz prve trci, ali posle toga sam nastavio i postao sam šampion i nacionalne klase i tako dalje. Koje je to, kako se može opisati ta snaga volje kada kao mlad doživiš takve povrede, šta je to što te tera napred da nastaviš sa tim? E sad, o tome često pričam sa mladima i na fakultetima i tako dalje. To je nešto što ne mogu ja sad tačno da kažem, da li je to nešto što je urođeno u čoveku, ili ima ljudi koji su ambiciozni, koji sanjaju, koji žele da osvoje, postoje ljudi koji su
malo introvertni ili ne znam više kako bi reč iskoristio, koji jednostavno im je dovoljno da budu to što su u tom trenutku i ne žele da budu ništa više. Ja sam kao mali želeo da budem veliki, veliki šampion i ovaj, sad da mogu kažem da sam ja sam po sebi hrabar, jesam, jednostavno nisam ovaj, strašan čovjek, mislim da strah je nešto što ne treba da postoji. Ovaj, ali kako bih sad rekao da ne budem ni previše, da ne odem u neku filozofiju, a da ne budem pun sebe sa nešto da sam ne znam ja šta, jednostavno kažem šta god da mi se desilo, ja sam video više cilje, video sam ono što se zacrtao kao jasno, mali. Jasno, znači vizija ta je bila zapravo iznad svake prepreke. Mislim da je to, najvažnije. Mislim da je to najvažnije i da mi je to, da je to to što me dovelo na ove pozicije da sam. Kaži nam, ova sezona, kako si zadovoljan, kako je počela ova sezona, koji su ti planovi? Pa sezonom nisam zadovoljan, to moram da priznam. Pre svega, prošlom godinom sam bio zadovoljniji u toku sezone, ali na kraju sezone sam imao neke ovaj, pehove, diskvalifikacije koje su me malo omele u osvajanju šampionske titule. I to je onako ostavilo dosta traga negde u mojoj psihi. Na kraju ovaj, godine se postavio otac i to je ono što me jeste malo, da kažem, promijenili, da su mi se malo i neki prioriteti promijenili i da sam sad shvatio šta je stvari najvažnija stvar u životu. Naravno, trke jesu mnogo važne i dalje, ali je opet tu ta malena se definitivno stavlja na prvo mjesto. Tako da ova godina krenula je tako što imao sam dobar fokus, ali sam se malo, uvijek mi je bilo, jako naravno volim i prijatelj se, mogu da kažem, i sa našim najboljim sportistom i našim svetom Novakom Đokovićem, gdje je on kad je pričao ranije s nama, nekako se porodi, malo se gubi fokus, pa neki put sportista padne, ne može svaki put da bude neko visok nivo. Ja mislim da mi se tako nešto malo sad desilo i da pokušavam da se povratim, s obzirom da kažem na početku godine, na prvoj trci na Hungaroringu, gdje sam očekivao da ću neka vremena koje sam pravio, jednostavno nisam više mogao da napravim, nešto se dogodilo što još uvijek nisam tačno provalio šta, ali osvojio sam dobre pozicije. Međutim, sad evo na poslednjoj trci na Hockenheimu u Nemačkoj su me na najprljaviji mogući način diskvalifikovali, gde sam dobio kaznu kroz boks, a trebao sam da uzmem neke ok bodove, ne bi bio prvi ili drugi, ali bi uzeo bodove dobre za šampionate, jako važno uzimati bodove tokom cijele godine, ali su me diskvalifikovali na prljavi način i sad da ne ulazim previše u te prljave igre i te lobije brendova, automobilista iz drugih zemalja i tako dalje, da ne širim neki gnev naših navijača prema strancima, toga uvijek ima. Zaustavit ću se sada i nadam se da će sljedeće trke biti malo bolje, pa da se vratim na mjesto gdje pripada, to da budemo u top 5. Svakako, što se tog dela tiče, očekujete Francuska, je li tako? Mislim da mi sad na nene, Spa Francorchamps mi je sljedeća trka, to je jedna od najboljih staza sveta, definitivno volim tu stazu, je sad, kažem, sve zavisi od toga kakav će nam taj balans od performance biti automobila, kakav će moj automobil biti, moguće da budu drugi i dalje malo bolji, moj loš. Jednostavno više ne znam kako to sad funkcioniše tačno tamo, s obzirom da se stalno tu nešto menja, kažem da sad ne idem u neke teorije zavere, vidjet ćemo kakav će mi biti auto. Dobro, mi ti želimo svakako puno sreće, mi od tebe uvijek očekujemo pekare. To je apsolutno, što kažu, ljudi su navikli i sada mora to da se opravda otprilike. To je kao, sjećam se kad sam bilo, ne znam, 2011. ja krenem Evropska prvenstva na brdskim stazama i sad kad god odete iz zemlje, normalno teško je. Ne samo finansijski, nego je teško dođe. Ja kad sam bio mlađa sam mislio, pa šta ti u Evropi? Tako su mi vaspitani, ovdje Srbije, mi smo nebeski narod, ali oni u Srbiji, prilike u Evropi ne znaju da voze. Onda kad sam vidio da stvarno jako dobro voze i da imaju velike budžete i da treniraju od malena sve to i da su hrabri isto kako i mi i sve ostalo, onda sam se malo zbunio, ali onda su mi dođe pa mi kažu komšija, a dež, a što, ili na ulicu, tako, a što drugi, evo kao, kao to je loše, ali mi smo tako Srbija, mala, drugi si u odnosu na neke Nemce, Italijane, Francuze i da kažem sve to. Tako da, dobro, mi smo takav narod, to daje taj dodatni pritisak nama sportistima. Dobro,
dobro, iskreno, iskreno da, iskreno to, to jeste veoma posebno što sam ja primetila da generalno srpski sportisti i ljudi koji predstavljaju Srbiju u svetu imaju onako za nijansu malo veći ponos, zaista vole svoju zemlju, to se zaista vidi. Naravno, to se vidi. I to je jedino što da kažem, postoji taj neki otežavajući moment u početku, naravno, kada je finansijski ili je mala zemlja ili su, prošli smo, da kažemo, mnogo, mnogo stvari kao zemlja. Tako da mislim da je sam ukus pobede uvek mnogo veći nego što zapravo jeste medalje ili broj bodova. Svakako, slažem se s tobom pod pulusu. Zahvaljujem, želimo ti puno sreće. Hvala, uvek smo tu i bodrimo te. Hvala i budimo humani.